Herrn Mai. Nein, das geht nicht. Das geht überhaupt nicht. Da geht sogar das Kassi mal vom Stabritzer. Stabritzer. Das geht. Nein, ja gut, da kann ich gewinnen. Das ist richtig. Yes, ja gut. Nein, nein, die Demokratie gewinnt. Das musst du kapieren, verstehst du das? Ma, pusti ti kapijem, ja ništa te ne razumem, čoveče. Mora Jagoda da pobedi. Palma nam je dođe do ovde. Jagoda ima da bude ministarka. Jel ti jasno? Nein, das funktioniert da mi nicht. Die Demokratie gewinnt. Verstehst du das nicht? Das kann nicht Jagoda gewinnen einfach. Ma, pusti bre, Jagoda. Sam ti dao pare. Mora da pobedi Jagoda. Was? Sam ti dao pare. Welches Geld? Was redest du für ein Blödsinn? Ide bre, u pičku, materinos. Švapskova, majku, sve vam je malo, evo ti sve, pička ti materina, evo ti sve, pička ti materina. Jagoda mora da bel dosta. Ne, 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 piseno, piseno. Piseno, piseno, budalo jedno, ja budala sa Nemcima imam posla. Evo, nemam više, nemam! I slušaj, nemoj više da diraš Srbiju. Gledaj, sad je stvar gotova, sedi da ti objasnim. To je nesrećan narod. Oni i Novu godinu slave 13. januara, 13 dana posle drugih. Tu u Srbiju deca se igraju, ide maca oko tebe, pazi da te ne zajebe. Aha, razumeš? Kace. Kace, kace, jes. Daj ovo da ti promeni u evre, to tebi ti ne važi, razumeš? Daj. Poslušaj, daj, daj, pička te materi, daj, to da ti je bo. Tak, hvala, daj. Sad kad se nije sašlo generala, lepem trebanek. O, bre, ovo, sve bre, graške znoja mi pročudiš, ovo, ovak je sa snove više da mi se ne ponove, neću ni da zaspim, više volim ono i Fredi Kruger da sanjam nego ovo. Joj, sanjam, jao, kako mu jedan po jedan švaler kroz jedan tunel odlaze prema svetlu. Ja hoću da vičem, a glas ne izlaze. Pa Mika Jorganđija, pa Dutko između Urovo, pa sve. Dutko, glas ne izlazi. Sama sam se probodela, sama zaspala. Pu, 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 da se ne ponovi. A nekad sam bila kao cvet, svi su me želeli, svi su me voleli. Kuku mene, sanjaću, sanjala sam ja s godine i godine kako hodam rajskim vrtovima stine taj Radojku. A oni brede čulija bili kad sam ja počinjala. Ja sam cvjetak, čudan cvjetak, ja sam cvjetak za novetak, neka zna da momče svako, možda me ubere lako. Ja sam cvjetak, čudan cvjetak, ja sam cvjetak za novetak. Jagoda, šta radiš to, prisaberi se, dođi ko sebe, bre, u svoju glavu, da dođeš ko sebe. Ceo si šta probudila. Radimo, bre, uznemirila si ceo štab. Radimo, bre, spremamo ti da nastupaš, da ideš, da imaš glasu i da imaš glasači ti. Kaki, bre, glasači, šta? Veseliš se, pevaš da bome, a meni me kole ustavio. Vidi kakav sam se udesila. Pogle, ondulaciju sam stavila. Pogle, kako sam se našminkila, sve se šljašti, bre. Pogle, sada sam se... Još ti mire papilotne, se izbaci, to nemoj se brukaš. Kako da se brukam, sva sam se srivi, kako sam lepa, bre. I kole me ostavio. Zamisli, ostavio me. O, dobro se setio. Slušaj, dođi kući, ja mu lepo kažem, kole, mora da namestiš ono svetlo u presoblje, trepče. Kaže, ja da ti namestim svetlo. Pa nisam ja, mislim ja, elektrodistribucija, mani to. Dobro, kažem, ajde da napraviš vrata od frižder, ne dihtuju dobro. Ja da ti popravim frižder, pa nisam ja obo cetinje. Mani to, pusti to. Kažem, dobro, ajde da popraviš ovu stolicu što škripi. Ja da ti popravim stolicu, pa nisam ja sin povranje. Mani to, pusti to. Džubre, pohvaljeno. Ode kole u kafanu, kad se vratio, ulazi u kuću, svetlo ne trepće. Ne trepće. Otvori vrata, da uzme pivo od frižder, otvori vrata. Vrata diktuju. Dođe, sedne na stolicu, ona ne škripi. Kaže, sa peta dođi vamo. Ko ti to namestio? Kažem, kas ti otišao?
Ja sam izašla ispred kuću i sjela sam i plakala sam. I naišao jedan zgodan momak. I ja mu popričam šta me muči. A on kaže, Safeta, ja ću sve to da ti opravim. A ti, jel da spavaš sa mene? Jel da mi napraviš tortu? Epa. I kaže, kole, i koju si mu tortu napravila? Pa nisam ja frikom da pravim torte, mani to, pusti to. E, stavi mi, nemoj tu da mi se tu kad da primiraš, da mi pretiš tu da će da se otipavaš. A me sluši da ti spričam, našao sam ja drugoga. Našao sam jednoga mogog, zgodnoga momka, znaš ko, brat od nedoukraden. Nemoj da baviš. Pa kako se zove taj brat? Neđo pronađen. Ostavio me. Njega samo što sam ga ufatila me ostavio. A vidi, sve sam se namestila pa sam se ondulirala. Sve. I ima da plaćem, ima neutišna da bude. Kako bre, nemoj sad da mi se tu ne utešavaš, da mi se ubivaš. Kad traje ova moja agitacija, nemoj zabaviti. Dobro, hoću, ali da me ubićeš. Pa čekaj, da pobedim, pa posle radi što hoćeš, peši se, skači sam u Moravu, radi što hoćeš. Dobro, ali da mi ubićeš kad postaneš ministarka, da će da me vodiš, da vidim onu najveću banderu u Parizu. Hoću da me vodiš. Misliš onu Eiffelovljevu kulu? Kulu, na to. Pa ću te vodim gdje hoćeš, ću te vodim. E, Jagoda, srce moje u glavu te pojubim. Pametno, srce moje. Ma ja ti kažem, ništa ti da ne brineš. Ja ću znati da sam bogata. Kad otvorim Eurokrem, pa ne uližem poklopac, e, ta ću da znam da sam bogata. E, ta i mene da pozoriš da idemo zajedno Eurokrem. Pa cipiripi, cipiripi. Ništa bez cipiripi. Ništa bez cipiripi. Nego slušaj, Jagoda, slušaj ti kaže, meni ovamo. Da ti kažem nešto, ja moram da pobedim u svu populaciju, pa i u tu tvoju cigansku malu. Da me naučiš ti sve od A do Š fazoni, kako sve ovo ono, da se ne obrukam tamo. To ću da ti kažem, ne mogu da dođem do reči u tebe, bre. Pričaš, bre, pričaš ko bundeva sa koščici, toliko ti pričaš. Ja ću, ja. Slušaj, da ti kažem, kad dođeš u cigansku malu, samo da se smeškaš i da se pozdravljaš, ali mora da znaš ciganski, mora da znaš koji se kako od njih zove. Pa znam ono, džavte, kuravte, vakari, tuto. Pa ne bre tu, to dobro to kad dođeš, a onda kad vidiš ljudi, treba da kažeš da ga pozdraviš, pa da ga pitaš kako je, pa da ga potapšeš po rame, znaš kako se to radi, da se slikaš sa njega, ali mora da znaš. Kako se zove, na primjer, onaj jedini cigan u cigansku malu koji zna da računa? Jeli, matematičar. Jedini cigan koji zna da računa, kako se zove? Ima i to. Kako se zove? Jedini cigan koji zna da računa, Jagoda, zove se Cigatron. Priđeš? Priđeš Jagodi i kažeš kako si Cigatron, šta ima novu Cigatron, pa onda ideš dalje. Pa naiđeš na onog cigu što radi u biblioteku. Ima i to? Ima. Lele. Jer znaš kako se zove ciga što radi u biblioteku? Kako se zove? Roman. Roman. Kažeš šta ima novo Roman? Svaka Roman, čas. Kako je Roman kod tebe u biblioteku? Pa si popričaš sa njega, pa tu će pojene da dobiješ. Mogu pa da onda... kažem kurafte Roman. Kuravte ruma, tako, može tako. Pa onda ideš dalje. Pa kad ne ideš na nog cigu, što i vidiš slomio nogu. Lijeve, to ne daj Bože, to daleko bilo. Slučaj, šta da mu kaže ti? Kaže, dobar dan, kako je? Gipsi, kako je? On će da se požalije, ti ga sve sasluši, pa ga utiši, pa ga pomazi. Dobro, gipsi će te pruđi, nema problema, će te pruđi. Sve tako. Znači, to se zove gipsi, kad je tako polomio nogu. Cigan kad polomi nogu, zove se gipsi. A ne daj Bože, kad mu oceču, kad mu oceču nogu, onda je hrom.
Prvo, može ako ne iđeš na njega i njega da pozdraviš. Hoću. Tu će sve poene da dobiješ. Znaš kako cigarska mala kad glasa? Glasuju po 16 puta. Aha. Za 16 slične karte. Svako... Da ti pitam nešto, uvijek mi interesovalo. Sve sam primetila kad idem u tu vašu cigansku neveliku, cigansku malu. E pa vidim, svi bre ne mogu da me razlikujem bre. Svi cigani nose brkovi, ne mogu da razlikujem muško, žensko. Svi brke, brkovi. A znaš zašto cigan nosi brkovi? Zašto? Pa da ga ne zovu ciga, nego brka. A je! Jete još nešto interesuje, ajde. Interesuje me. I moj da se ljutiš, nego sam čula da ga bije glas da se ne kupate, li to tačno? Lele, nemoj slučajno da ti to čuju da pričaš. Kako se bre ne kupamo? Slušaj bre, moj slučaj. Aha. Sin Banderasu izlazi u grad, ja kažem, čekaj sin Banderas, da se vratiš vam, on se vrati. Jesi se okupao? Jesam, majko. Ponovo idiš da se okupaš. Ponovo on se okupa, vraća se. Jesi se okupao? Jesam. Opet ideš da se izribaš, majko, već sam dva sloja skinuo. Neka idi, okupaj se. Da se vratio, majko, još sam 300 skinuo. Idi još jedabu se okupaj. Kupo se, sve dok nije viknuo. Majko, salfeto! Našao sam onu majicu što sam izgubio pre prošle godine. Života mi. Do duše, znaš kako da ti kažem, onaj moj se kupao. Ne mogu da kažem da se nije kupao. Jesi mu prala leđe? Ja njemu jesam, nego on meni nikako nije mogao da opet opere da mi izriba leđe. Kako nije mogu da izriba leđe? Pa vidi bre kolika sam, ne mogu da stanem u kadu. Ma nisi mnogo, malo si debi. Jednom sam tako sjela u onu kadu, pa kad sam ustala, sa sve kadom sam hodala kroz celu Jagodinu. E, u Bagradan me prozvali Jagoda Kornjača. Sluše, Jagoda, možda si malko debela. Ma nemoj. E, pa to sam htjela da te pitam, kako ja to da napravim, kako da to iskrišem. Evo, na ovu moju visinu. Na tvoju težinu. Na moju težinu. Na tvoju težinu ti treba da... Koliko da budem visoka, jeli? Sad ću ti kažem. 4 metra i 18 centimetra. 4 metra! Eto ti, pa lijepo ja svima govorim da sam niska, a oni svi debela. Što jes, jes? Ma beli bre. I što si tužna, Jagoda? Ma ne znam šta da ti kažem oko to kupanje. Jeli bre, a se svi kupaju. I svi oni... Svi se kupaju. I sluši, kad uđeš u cigansku malu, da postaviš pitanje. Da postaviš, svako će dati odgovor i ono najmanje od detima dati odgovor. Kako se zove političar? Šta se dobije od političara? Ka se političar okupa? Šta se dobije kad se političar okupa, živtija? Ka se političar okupa, dobije se prljava voda i čist kriminalac. Svako malo dete tu zna. Ne ga pusti da popijem. Nije važno, iznenadit ćete se, Jagoda, pobeda je na pomolju, pobeda je na pomolju. Preko mojih veza sam svašta nađio i sve u redu, neću da vam pričam mnogo. Sve je super, kako ste mi, Jagoda, super ti je taj Karmin. Jel je, francuski. Super ti je, Žimi, majka, daj da vidim tebi i tebi, Selveta, ti je super. Ondulaciju. Majke mi, samo su ti zubi ko raspore časova, ali nema veze, gore, dolje. Uživajte! Uživajte, danas je srećan dan. I ne zaboravite što govori moj deda Fadil. A i Demi, lepe žene su ti kao pozorište. Danas komedija, sutra tragedija, a prek sutra već gostuju u drugi grad. Prijatno i doviđenje. Jagoda, tik-tak, poljako, poljako. Ne možda budeš... Jagoda, ne možda budeš tužda, možda budeš visila. E, sad da sve da slušam, da najsrećan, da nas... Kako, bre, da mi bide srećan, da sve pokušavam da zaboravim. Ajde, bre, da me malo raspoložiš. Ne mogu da pobedim muku, bre, onaj moj... Dutko iz Međurova. Šta je bilo sa Dutko iz Međurova? Dutko iz Međurova utopio mi se... To mi je bio
Pa najkvalitetniji švaljer, utopio se u Drinu. Utopio se u Drinu? Glava u vodu, dupe na slobodu. Udavio se. Znaš šta ti ja predlažem, Jagoda? Evo, ja sam ti iskomponovala pesmicu. Nemoj zeba, pa imaš neku pesmu gdje se pomiriš, siroma dutku. Odmah sam, ja sam bre menadžer, rođeni menadžer. Odmah me nadošla pesma. Slušaj kako kaže. Ao, dutko, metnem ti ga strini, koji si đavo tražio u Drini. Ao, dutko, metnem ti ga strini, koji si đavo tražio u Drini. Ao, dutko, metnem ti ga strini, koji si đavo... Špijun. Jagoda kanistke vinen, pedemvalj, luti demokrati. Jagoda, Das geht nicht. Sie geben mir das Geld und dann nehmen Sie mir das Geld weg. Das funktioniert einfach nicht. Nein. Bei uns Österreichern wird das ganz anders gemacht. Das, was man bekommt, bekommt man. Bekommt. Ja? Bekommt, что da ne bekommt. Чути, не будь, да почеш пиво. Jagoda, drago mi je. Koja ovaj bre? Špijun. Čuti, ne možeš da primijeti da mi znamo da je špijun, nego je ljubazno. Švabinci! Švabinci, ej, nabijem ga, majke. Muri! Jelko, njima jedna! Da ti ne kažem. Ti će nas zapombarguješ. Kakav je ušatin, kakav je... Milosrni anđeo, gledaj. Kakav je bulja! Boži mi sad ću... Ja znam srpski. Srađu, bre, pokvare. Ja, wenn Sie die Europäische Union kommen wollen und die Wahl konkret sein soll, dann musst du schon ein bisschen anders funktionieren. So funktioniert Evo, das ja gar nicht. Die Arbeit gewinnt sicher nicht. Ja, zu konkret, da se predstavim. Ja sam Safet. Hallo. Hallo. Sredila sam se. I hoću da podržite našu stranu. Ja hoću da podržite, sredila sam se ne, što ne, sam više mogu. Ne, evo, sva ne, sam ne. Se u mrežicu pretvorila, vidiš. Dole u mrežicu, gore u mrežicu, da sačuvam mrežicu. Ne. Danke, ne. Štipen se. A slobodno malo. Willkommen. Ich habe gerade vorhin gesagt, dass mit den Wahlen das gar nicht funktionieren. Ja, oder kann ich gewinnen? Das geht nicht. Die Demokratie muss gewinnen. Und Jagoda mora pobjediti. Nein, vorhin habe ich Geld bekommen und wurde wieder weggenommen. Das geht nicht. Nein, das funktioniert bei uns Österreichern nicht so. Jochen. Nein. Ja. Ja, okay, mach mal. Okay. Jagoda, baba Jagoda, da te poljubi dođe. Sve će se lijepo završiti. Da se brika, profesorka uzme stvar u svoje ruke. Svaka stvar postaje dasa. Ma on je ko pčelca, samo zuji, a ne ubada. Stava. Ajde. Hoćete da skinete ovo malo, da vam bude komošnije, tako? Nemam ja ništa proti da ponekad i ubode. Ova prosuka, prava sponzoruša. Ma završli posao. Ona se napunila ko špajs pred slavu. A ne možete. Živite. Nemoj tako, nije ona kriva, šta ti je? Ona je to što ona tako svima daje, nije ona kriva, ona je to samo zbog govorni man. Ima govornu man, pa ne zna da kaže ne. Mane, ne. E, sirota. Sirota ona. Zato kad prođem pored njene kuće, a ona non stop radi stenje. Kofiće na uzbrdicu. Ne prestaje. Pa jes.
Hoćemo mi malo da zapjevamo, a? Da zapjevamo. Pa jel vi znate kako Johan svira? Pesmenzi malo. Jel imate neku želju? Želju imamo želju. Šta bi mogli da nam svira? Da ti krišim u nedilju. I te? Čekajte, vidimo šta ćemo. Ma sve jedno, kad lijepo, ma di... 3 metara somota! Bravo sam! 3 metara! Ma... vidi njega što svira! Opiki! Opiki! Pa ste normalni čovjek, još mu nismo vratili pare, more. Ja haš mi da skestnih kikim. Mi da veke nomen. Pa bre, ale zgod. Da si ti bre budalo normalan. Tu haš mi da skest veke nomen. Je sveti, mrš napolje. Ne, moj. Mrš napolje, mrš u pičku materi. Šta je moj, jade? Kelt, kelt, musu mi je vidi da gim. Šta bi će? Šta bre, kelt, ajde, jade, maši mi se meni to gujga. O, srpski pare, pare. Pare, pare, ljude kvare, čoveš. Evoj, pare, pare, pare! Šta čekate vi? Pare, pare! Šta čekate vi? Ako sam šta naučio od mog prijatelja Ževka Mitrovića, to je kad neko kaže, oprostite, nisam primio platu mjesec dana. Mitrović mu kaže, oprošteno ti je. Oprošteno! Oprošteno! Oprošteno, doviđenja! Hajde! Oprošteno! Oprošteno! Johan! Znaš kakaj je kunemtice, znaš kakaj je? Ova je lepša od moje igbane kunemtice. Veruj mi, dao bi celu moju mjesečnu platu za nju. E, a znaš šta sam čuo? Da nema života na mjesec, jel to je istina? Pa ti si bre budala, mufta. Što? Šta zaključuješ ti ako nema mjeseca na života na mjesec? Šta zaključuješ? Šta zaključuješ, znači? Ako na mjesecu nema života, znači da i tamo vlada i Vučić i Dačić. Nema života! Da zna da nema mukto! Da zna da si upravo. Mi smo ušli u ovu kampanju. Jeste, od tebe smo uzeli pare, smo uzeli pare. Jeste. Jel nismo vratili? Niste. Pa nećemo još. I rekli ste da nećete da vraćate i držite reč. Jeste. A vidim, vozite se lepo kolima, imate za reprezentaciju, za čuda. Nego kad smo kod reprezentacije, morate ispričam nešto, ali molim te da ostane među nama. Bio Rasim pre neki dan sa službenim vozilom. Koji Rasim? Rasim Ljajić, jedan. Rasim bio u Novi Pazar. Onaj što je ministar, koja god vlada da bude, on je ministar. E, taj, taj. Može da bude ministar Đevač, razumiješ? Šakva je to pička, maj. E, bio sa ovim nemačkim, onim Audijem, onim službenim. Onaj sa gospodar prstanom. Jeste, e, baš taj. I vozio se kroz Novi Pazar, izašao u čaršiju, ono, znaš, na pijac. I kako vozio, stane na semafor. Rasim. Kad doćeš... Šta? Na crveno ili na zeljeno? A da na zeljeno staje on. Na crveno, dobro, daš. I stao on, a onaj kad hoćeš u jednom trenutku, samo se čuje iza njega vi-wa-bu! Ovo stvarno se čuje nešto vi-wa-bu! Tišina mora! Pičkava materina, ova je agitacija! To ovaj Nemac Johan sa ovu profesorsku... Da ne prisluškuju kuku nama. Prisluškuju. Prisluškuju. I kako on stao na naj semafor, kad doćeš iza vi-wa! Zade bu u njega! U Rasima. U Rasima u okolje. On izađe kad pogleda ono Ibro iz Tutina. Sa Jugom nisu mu radile košnice, pa zazleteo, pa ga raspiznio, sve mu je pocepao. I ova kaže, šta uradi čoveče? On kaže, kuku mene, izvini. Gospodine ministre, izvini. Izvinite, stvarno, Rasime, nemoj da se ljutiš. Evo, ja ne znam kako, ali ja nemam para. Eto, vozim ovaj krš od Juga.
Šta da radim i vidi Rasim? Hajde, služba nas u kola, hajde. Hajde, Bogo, ti samo mi se makni. Upali. Izvini, ako osjetiš nešto, nije ništa. Imaš li dvije kese da to staviš u kese? Nemoj, nemoj. Ima da se recikliraju brzo. I Musto, moj dobri. Ama samo što je krenuo dalje, stane na drugi semafor. Ama nije prošlo sekundu kad se čuje iza njega. I krene se kad opet ima. Izađe, kaže Aman čoveče, mogu li ja da stanem negdje na neki semafor da me ti ne udariš? A pogleda, razvalio mu getek je ovo. Kaže, kad te molim, ministre, izvini, ja nemam par, imam troje dece, školujem. Ovaj video, hajde Aman, hadalju, makni mi se samo, makni mi se da idem. Aman nije prošlo 100 metara, ima ono kod autobuske stanice, onaj semafor. Stade Rasim, Aman nije prošlo 2 sekunde. Čuje se, Pogleda Rasim u retrovizor kad Ibro. Ja sam, vozi. Daj se gledaj. Dobar je taj. Znači, ne smiješ službeni vozi. Ne. Slušaj, Ibro, mnogo je gadno vreme došlo. Evo ja da ti kažem. Kako? Nekad je čoveče bilo Superman, pa je bilo Batman, pa je bio Spiderman, a sad je glavni Sulejman. Pa je. Jas. Ne mogu čoveče da dođem kući da moja šukrija ne gleda Sulejmana veličanstveno. Znaš šta je lijepo, gdje god uključiš Turski. Pa tebi ti je lepo, kad ima tri da ti si Turčin, meni mi nije lepo. E, a sad slušaj, ja sam učio Turski, sad preko vije serije. Jesu, čije znaš Turski, ne laži. Znaš li kako se zove Zastava 101 Komfort na Turski? Nikad nisam čuo. Slušaj, Zastava 101 Komfort na Turski. Kako se zove? Bajrak, üzün, bir sefer, bir oh, oh. Da, nisam šiptar, sad bi se prekrstio, mora budalo jedno. Ajde, Bogo, ti da se krstiš, Bogo, ti jedno ti ga... Šta? Krstite se vi svi, ajde, pusti. Slušaj, mora ti budalo jedno, nemoj da se bavaš. Mufto, mora da se pobedi, moramo da agitujemo pametno. Kako? Vidiš ovi špijuni, špioniranje, sve to, što se čudi ovi tajkuni. Moramo da tražimo, imam, sad mi rekao ovaj Švaba, i preko Setanjita su špionirali Vučića. Kaže da ima loše, da mu je slabo čulo mirisa. Kako slabo čulo mirisa? Vučić uopšte ima slabo čulo mirisa. Što ima slabo čulo mirisa? Ne miriše se s onim Đilasom uopšte i sa Miškovićem. Nego, ali da mi nešto priznaš. Jes. Jer istina ovaj predsjednik, ovaj Tomislav Nikolić, ali ne moj da budem sam ti ja to... Jes, kaži, šta? Niste na nešto u vezi rakije kad se napije? To mi je reći ovaj Nemac šta su ga spionirali preko Piškovića. Priča. Znaš, razumeš? To je živa istina. Priča je bod. Pravi onu rakiju Tomovača. Jes, Tomovača. To znaš? Tomovača. Napije se i ti znaš ono šta je rećio kad je dao se za predsjednika ovo ono. Napije se i zove ovoga Josipovića u Hrvatsku. Daska pija. Predsjednika ovoga Hrvatske. Zvoni mu tamo u Hrvatsku kad zvr, javi se žena od Josipovića. A Nikolić, tangal, pijan, ko Belja Ilić, posle treće. Kaže, alo, crveni telefon. Kaže, alo, ovde tamo Nikolić. Kaže, izvolite, da li je to gospodin Josipović? Kaže, gospodine predsjedniče, on nije tu, ja sam sama kući, ovdje njegova supruga. Supruga, jes. Dobro, samo kad dođe da mu prenese, to ću da kupim celu Hrvatsku. Celu Hrvatsku da kupi, to mislim. Ova kaže, sram vas biljno. Ne pričam sa ženama, samo da znate, bljanko potpisujem. Dolazi onaj kući, to mi se ovaj Švaba priča, vidiš kao... Oću ti Švaba pička ti materina, sve sam u profesoricu, udara gore! Obu, dolaš! Aj, ova profesorka, majku! Ja sam bre, Ibro, ti Mufto gotov za 10 sekundi, što vi mlate 20 minuta gore, ja ne znam... Pa deru. Deru, de, jes. Vidi kako udara nemački. Slušaj. Jes. I dolazi ovaj Josipović kući. Vrati se. Plaće njegova žena, plaće sve ovako je otekle, plaće Isus. Kaže, zvaj onaj. Toma Nikolić, onaj vojvoda od predsjednika.
Hoće, kaže, da kupi celu Hrvatsku. Šta si rečila? Krene. Telefon. Kad javi se Tomina žena. Kako se zvaše žena? Prva dama. Ja mislim Slavica, ne znam kako. Kaže, ovdje Josipović, jel tu Toma? Kaže, zaspojeno hrče. Hrče. Kaže, on je rečio, protestiram, da rečio je moje ženi da hoće da kupi celu Hrvatsku. Ova kaže, nemoj da se sekiraš, bre Josipović. Pa moj Toma kad je pijan, on svakakva govna kupu. Da ne verujem. Hajmo, e. Samo da znam da ti kažem. Vidi, eno i ona moja Igbala, ništa bolja nije. Majke mi probao, kudem ti se probao sam je pre neki dan. Došao sam na kući da vidim kako bi reagovalo u drugim situacijama. Igbala. Jesi Igbala. Ja došao i kažem, slušaj Igbala, te pitam nešto. Kad bi kojim slučajem u mene preduzeće bankrotiralo. Tvoje? Jes, moje preduzeće. Kad bi riknu. Ovo za Fenarice, jes. I kad bi me babo izbacio iz nasledstva. I banka uzela kola zato što im nisam vratio kredit. Bogotil bi me i dalje volela. Jes, a onda šta kažem? Kaže, volela bi te, ali bi mi jako nedostajalo. A vi političari uzmu pare iz banke, niko ih ne zove za kredit. I nedostaju. Ciga, najbolje na svet. Ma našta, obišla sam cijel svet. I Niš, i Vranje, i Paraćinić u Prilu. Ali ovako svadbu videla nisam nigde, bre. Ko kraljicu te dočekali, ko caricu. To traje 3 dana samo da se zagreju, a posle... A šta kažeš, kako Jay peva? Jo, mnogo mi se sviđa. Mnogo da bome? Jeste, seća se njega kada Volički bio, dok nije postao Volički. Ovo lijepo peva. Jedino na šta, malo mi smeta, skače, bre, skače, sve mi se zemaljuje u glavu kao skakalje njegovo. Šta će mora? A ti znaš zašto je Džej postao pevač? Zašto mora pevač postao? Pa nije mogu da dofati kontejnera, sa nešto mora da zarađuje pare. Nego je li bre, kako se zove ona grupa što svirala mnogo dobri, onaj bubnjar, kako se zove onaj brka? Guns N' Roses grupa. Guns N' Roses. A sviraju. A bubnjar Fatko. Fatko, pa to onaj brka. Onaj Fatko. Odličan. Slušaj, dobar je Fatko, ali bolji mu je tatko. Provereno, bre. Provereno, veruj na salfetu, na njenu radnju, bre. Pa na moju radnju imam merač. I svakoga pomerim koliko udara. Ovaj udara. Znaš šta, sad mi interesuje. Znaš šta, interesovala sam se, mora da pobedim. Ovi tvoji su mnogo dobri. Mora da me naučiš još neke, tako, vaš dosovi, pa zvoni. Sad prvo mora da naučiš ciganski. Ako naučiš ciganski, ima da glasuju za tebe svi, i cigani, i grci, i egipćani, i zvezdaši što naviju za zvezdu. Pa to sve isto. Svi će da glasuju za tebe. Slušaj. Pa to je sve isto ekipa, jedno ti isto što si nabrojala. Slušaj me ovamo. Slušaj, da ti kažem. Slušam. Da znaš, za ovaj da zapamtiš na ciganski. Onaj vetar što duva u Ameriku, zove se uragan. Aha. A znaš kako se zove vetar što duva u cigan malu? Tako. Garagan. To da zapamtiš. Pa zapamtim. Kako se zove ciganka koja beži? Koja beži? Koja bega? Bega. Kako se zove? Cigan štura. Slušaj dalje. Kako se zove onaj ciga što navija za Crvenu zvezdu? To ga znam. Kako? Ciga i po. E, nije. Nego? Nije nego Dragan Kojić Keba. Ne boj njega da mi pominje. O, neće da mi prizna.
Ma ne, da šta? I njemu sam ja bila prvo kod mene, u Bagrdan dolazi, bila... dolazi da uči cipiripi. Aha. Pa i meni reku da sam ja bila prva. Čubre, pohvaljeno. Čubre, jedno, pohvaljeno, tu damo. U, kad mu razlupamo na ogledalce, meni sedam godine. Meni pevo pesmu. Bila jednom ljubav jedna i salvete vredna, mene turi u pesmu, bre. Ma, ja sam mu bila prva, ve tu bruka i sramota ciganska. Tebe turio u pesmu, a mene turio u nesreću. Pusti ga, pa ne mogu biti suba. Nego pusti ti kebu, pročitaj ti meni onaj govor što treba da napravim za ove tvoje u cigansku malu. A znaš, da bude na temu kupuj domaće, to me interesuje da bude govor cika cak. Slušaj, sad da upotrebim i neku novu reč, ono avakari i tako. Čekaj, čekaj da ga pronađem. Slušaj, fajt, safit, lako. Aha. Legovaj. Mašalo, bilo kako lijepo izgleda, date vas nije. Slušaj, ovako. Učimo, bre, učimo. Ma možda učite kako hoćete, nego sam pobegao, onaj tamo se živio sa Nemcom neke pare. Nemoj zabavas. Jesu naš truk, naš onaj. Nego, baba, slušaj. Ja sam ti malo neuiskusan, znaš što se tiče seksa. Pa sam teo te pitam, Bogoti, kako izgleda to seks prvi put? A, to ti interesuje. Yes. Pa to ti je kao, znaš kako, kao kad ti se klima zub. Boli, boli, ali ne daš da ga izvadi. E, ali ja znam šta je ironija, to sam sad saznao. Ironija. Ironija. Aha, znaš šta je ironija? Aronija. Aronija, ili ne aromija, ironija. Ova sve na rome okreće. A šta ti je ta tvoja ironija? Slušaj, ironija ti je. Kad živiš u kuću gdje nema struje, a ulica ti se zove Nikola Tesla. E tako? Ironija. Pa onda, kad si debela, a zoveš se Tanja. Mislim, glupo je, znako veš. Pa onda kad si ateista, a babo ti dao ime Bogoljub. Aha. E tako? Ima i ono, zoveš se Dragan Đilas, a živiš u ulici gospodara Vučića. To je malo, znaš. Pa to ko ono, imaš sve, a zoveš se Željko. Ima i ova, ali nemojte nikom da pričate. Ajde. Znaš šta je ironija isto? Kad si okrugo oko Dačić, a ime ti je Ivica. Je, Duša! Ajdi, treba da naučimo govor. Ajdi, izlazi napolje, prekinuo si me sa govor. Govor mora da ga naučim. E, to. Govor za pobedu. E, čekaj, to da se pripremi, da ga progrgotim. Da se skoncentrisaš. Da se skoncentrisaš sve da mora da naučiš. Svaki zarez mora da naučiš. Svako jutro, prosječan građanin Srbije izlazi iz kuće u modernoj kineskoj garderobi. Odmah od kuće na čoše svrati prvo u engleski pub da popije brazilsku kafu. Onda za doručak kupuje francusko pecivo, seda u italijanski auto, vozi se ulicama asfaltiranim sa nemačke pare, stigne na posao u austrijsku firmu, uključuje japanski kompjuter, obavlja posao ceo dan na engleskom jeziku. Kad dođe kući, otvara slovenački frižider. Pije makedonsko pivo prvoklasno. Upali koreanski televizor i gleda tursku seriju. I samo da kažem, slušaj vam, dok noć lagano odmiče, on se greje na ruski plin. Jao, sad to je ti, da ti kažem. To je, zato volim Srbiju, što je u njoj sve naše. Jeste, jeste. Sve naše, sve naše.
Draga naša poštovana publiko, večeras ovdje, danas ovdje, pored malih ekrana, ništa ne brinite. Ako vam je život tužan, plata vam je smešna.